Pozdrav svi moji i dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tako da imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde probate zašnitati like, subscribe i uključiti sve notifikacije. Ja znam da je to teško, ali ajmo probat. 3, 2, 1, ko uspije nek napiše kak jesam i svima vama ću ostaviti srce na komentaru. Mi štitri moji nećemo puno dulje, čisto da vam kažem da me zapratite na Instagramu i dolje u opisu samog videa imate giveaway, a mi sad idemo u video. Moji sam Brawl Starsu, kao što sami možete vidjeti, imam Nanija na 514 trofeja. Da, igra sam Nanija i vjerujte mi da mi je bilo najlakše. Nikad ovoliko lako mi nije bilo dignuti Brawlera na 500 trofeja. Uglavnom, danas ću vam malo pokazati kako ja igram sa Nanijem i pokazat ću vam neke trikove koje sam ja naučio sa njime. Čisto da znate, uskoro ću napraviti novi kanal gdje ću samo streamati, tako da ćete moći gledati puno Brawl Starsa kako live-am. I ti live-ovi će biti dosta fokusirani na gameplay, tako da ćete moći vidjeti kacija kako tryharda, kako se zeza i radi svašta nešto. Uglavnom, gdje ćete biti informirani u sljedećim videima, uskoro ću napraviti taj kanal. A sad šmitrimo. Evo nas ti tri voji u samom gebu, znači vidit ćete sami šta kad se radi. Ok, ovaj lik ja ne znam kog traži, mene traži. I našli smo se i ljubili smo se, ali nema veze. Dobro, ovo je bio fail, nemoj vikat. Ok, dosta sam se šalio, sad je vrijeme da vam pokažem kak zapravo ja igram Nanija. Znači nema šale, 3 basica u početku morate, nakon što pokupite 1 power morate onda 2 na kutiju. Ali idemo probat pronaći. Okej, imamo ovo. Ona je mene vidla. Okidoki, okej. On ide dolje, ja ne znam što radili. Pa dođe vamo, sad ću da te zagrlim sa svojim, pa ne znam šta je ovo, ali ja pucam neke lasere. Znači nešto pucam. Ne znam šta pucam, šniteri moji, ali okej, provjerili smo, ovdje nema nikoga. Što je dobro, još nas je 7 ostalo živo. Ok, dođi, daj da ti ja tebe, daj da ja te po milkima. Uuu, dobila si sad damage-a malo. Joj, moramo mijenjati mjesto. Ok. Okidoki. Ovo je auto emo ultu. I zato je pogodio ovoga gore. Hoćeš se timat? E, neću, majstere. Ajde, dobro, ajde, budemo si dobri. Bit ćemo si dobri. Uuu, moramo paziti se ovoga. Znači brzo bijaš gore KC, znači ovo, okej, provjerit ćemo ovo da svaki slučaj da nema nikog tamo. Ne znam šta ovaj hoće, hoće se timat on. Ja ne znam šta on radi. Ja bi, on će mene ubit. Jao, ja mislim da će on umri, šniteri moji. Joj, ja mislim to zato što se timamo pa se to desi. Pišite mi dolje u komentaru, gle budalu. Gle budalu ovaj što auto ima. E, pa sad ćemo ga ubit. Ne, KC, polako. Inače morate paziti, dobro. Možete gađati preko zidova. Gledajte sad ovo. Dobro. Ne znam šta radi ovaj. Okej. Ne, znao sam da ću pogoj... Da. Dobre, nema veze, nećemo... Dobili smo ovakve nak trofeje, tako da lagana priča 2+, tako da idemo u novi gdje. Evo ti sad nas mrade, ti ćeš meni moju kutiju, pa to je trebalo... Dobro. E, gledajte sad šnitri moj šta ću napraviti. Ultaću se, ali neću ga pogoditi sa ultom, nego ću... A, jeste vidli? Znači, nisam ga htio ultat, to će da ga pogodim i da mu napravi damage, jer sam se htio približiti njemu. Zašto? Zato što imam ovak i onak ogroman damage i zato sam to napravio. Recite da sam najjači. Pišite dolje, hashtag kad se najjači. Ovdje nema nikog, tako da ćemo uzeti ovu kutiju, ali drugu nećemo, zašto bi se ovaj kreten možda zaletio u mene. E, sad ćemo mi u njeg. Dobro. Šta njim radiš ti tri moji, ja sam realno najjači Nani na svijetu. Ala, juj, što je ovaj napravio meni. Ne. A de, pa šta je ovo čovječe, pa oni si vi na mene ti tri moji. Vjerovatno mrze Nanija, zato mi to radi, ali nema veze, ja ću i dalje igrat. Oj, pa sveš ti vidi mi ovu kutiju, to mora biti moja kutijica, znači. Pričekamo, evo ovaj bi mogo, jao, znao sam da će mi bac bijaži od ove budale. Jao, vidio me, zna di sam, ne zna. Ovo je frajer loš, ne zna šta radi. Uj,
Evo te mi, evo sam ti. To mi daj. To, okej, okay. Tražimo sad Dajna Majka. Šta si mislio Dajna Majče da ti neće ništa? Joj, ja sam te pojel. Znači, ja sam te poslao, znači... E, sad ćemo provjeriti ovaj push malo. Ako ima nekog, nema veze. Okej. Okay. Njuš, mojmo njega. Joj, sam fulo budala. Mogu sam ga one shotat, ja mislim. Mislim da bi ga one shot. Hajmo probat. Okej. Okay. Ovo će svakako će bacat. Inače, šnitri moji, možete gađati preko ovako stupova. Preko ičega, vidite kako zaobiđe. Tako da to morate koristiti jer to je jako bitno. Mislim, to ima neku prednost. Ne. Dobre, bili smo treći, nije loš. Ha! Dosta nanija vrijeme za jednog Mortisa, šnitri moji. Znači, sad moramo, znači, moramo pokidat. Ovo ti na, gdje malo da te pošni tamo. Dođi vamo, kad se, dobro. Dobre, dobre, živi smo, živi smo. Dobre, ha! Au, što je ovaj radnio? Au! Jo, kako je zabio li, kako ih je preveslo. Aj, vidi, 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 vidi. Nis, kako ovo nije bio damage na njem? Jo, oni su nas tu zvezda, ja ovo sam, GG, nema šanse ovo. Ulta će se 100%. Dobro. Budala. Budala Rosa. Okej. Dobre. Dobre, nisam uspio, ali nema veze, nema veze. A ovaj Nani što njim radi? Ček, mogu bi ja probat Nani ovdje? Mogu bi ga probat, realno. Nisam ga igrao nikad na ovom. Dobro. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ma, ne mogu ništa šnitri moji, nema veze, mi vodimo 1-0, koga briga, bitno da ja pobjedim. Bitno da ja pobjedim, meni drugo ništa ne zanima. Ha ja, pa ovo neće meni. Neće on, ma. E, sad si dobio svoje. Nadam se da neće zabit gol. Ne, ne. No dobro je, dobro je, dobro je. Uzet ću ja loptu, bježi, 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 kada se je. Sad ću ja nju uvozit. Aj, ubite, čeće, ja moram sve! E, jel, ja moram sve. Dodo sam ti lik! Jes budala lik. Dobro. Aj, ubio, molim te. To, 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 to. Pukni. Ha! Kako je to, kada se, znači... Pa, realno, ja sam najveći Mortis. Mislim, nisam, ali... trudim se bit. Bito da smo mi... E, moram vinuti sa Mortisom, nisam uopće igrao. A uglavnom, probat ćemo Nanije na ovom modu. Da vidimo kakav je šnitri moj Nani na ovom Brawl Ballu. Iskreno nisam uopće igrao, igrao sam solo cijelo vrijeme. Ka, moram vam priznati da Nani je za solo najjači. Najjači, samo ne znam kakav je na Brawl Ballu. Ali sad ćemo to testirati. Au, šta sam mu napravio? Dobro, evo ti na... Dobro, idemo naprijed. Idemo naprijed. Oki doki. Uništit ćemo ovo da imamo prostor. Da ih možemo lakše gađat. Oki doki. Ne. Ne, ne, ne. Ne, nisam uspio. Jo, šta rade ovi moji. A joj, Piper imamo. Pa Piper će umrijet. Jo, što rade. Bravo. Ovo je zabio gol, ne znam kako je zabio, ali svaka čast, svaka čast. Nitri moj, ovo je bilo dobro. E sad, pustit ćemo mi moju ultu. Evo njega, evo ti na, dobio svoje. Odi, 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 hoćeš moj basic, evo uzmi ga, uzmi ga! Neć! Nećeš basic! Ja on sam fulo sve. Sve sam fulo šnitri moji. Čekaj. Ne, ne, ne. Nisam uspio ništa, ovo ćemo primit gol. Realno, imaju dobar kombo, imaju dobar kombo. Ja mislim da nisam dobar ovdje. Nisam dobar ovdje. Ma, šta je ovo? Dobro. Aj, ubi ga. Dobre, kace, dobre. Pa svaka čast, kace, kako igraš ovdje. Nanija. Ma. Dobro. Dobro, kace. Tu njemu pokaži. Dobre, evo ga, evo, ubili smo i njega. De, ajde, de, ajde, lagano, imamo.
Ne, ne, ovaj će se bać s ultom. Dobro. Dobro. Ne, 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 ne. Ispa, bać tu, bravo, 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 ajmo sad. Znači, El Primo je sad, up. Dobre, sam polak. Dobro. Jo, zabio je gol. Kako su ovo likovi loši? Šta je ovo bilo, Schnitzer i moj? Ja ništa ne razumijem. Mislim, zajedno smo dobro odigrali, mada ja mislim da je Piper bila stvarno loša. Nisam danas bio nešto najbolje, Schnitzer i moj, ali morate razumjeti da kad se već skoro 5 mjeseci izbacuje svaki dan video i svaki dan, nijedan dan nismo prepustili dan bez videa. Tak da, eto, ja se nadam da mi neće se zamjeriti što sam bio malo loši. Nemojte nikom govoriti. Uglavnom, ovdje završavamo s videom. Ja se nadam da ste uživali, nemojte zaboraviti da šnitati like, subscribe. Idemo lagano do tih 250.000. Mi se vidimo u sljedećem, do tada znate i sami. Veliki, veliki pozdrav.